Pored konvencionalnih ratarskih kulture koje dominiraju srpskom žitnicom, poput pšenice, kukuruze ili suncokreta, tu su i one koje ratari najčešće seju na manjim parcelama. Jedna od njih je i sirak metlaš, koji je nekada u Bačkim Atarima bio vrlo rasprostranjen. Danas je pak drugačija situacija. Tek retki domaćini i dalje se bave uzgojem ovog alternativnog bilja, a jednog od njih naša ekipa snimila je u selu Bogaraš. Treba posejati šta znam, i onda špartati šta ja znam i ne traži jaku zemlju šta ja da kažem, jer malo jeftinije proizvodnje. Jedino branje sirka je to već veliko ulaganje, jer dnevnica šta ja znam. U stvari po jutru beru ovi ljudi 200-250 evra treba da plaćamo za jedno jutro da skidaju sirak. I baš tako. Uprkos razvoju mehanizacije koja danas znatno olakšava posao ratarima, skidanje sirka metlaša ni malo se nije promenilo. Sve se obavlja kao i nekada, ručno. A kada se toliko vremena i truda utroši, onda svi gledaju nebo i nadaju se da im ono neće pokvariti kraj proizvodnog procesa i konačnu računicu. Kad skidate i stavite na zemlju da se osuši ispod sunce, i onda molimo Boga da ne dolazi kiša, jer onda kad zahvati kiša, onda već gubi kvalitet i onda već gubimo cenu. Šta, otkupna cena će biti jeftinija. Na svu sreću, ova topla i sušna godina išla je na ruku proizvođačima sirka metlaša. Međutim, kada se ovo industrijsko žito osuši, onda predstoji novi posao. Ništa manje naporan i prašnjav nego prethodni. Kad dolazi vreme i kad dobijeme opet radnike i mašinu, i onda imaju ljudi ko radi sa čišćenjem, bave sa čišćenjem sirka. Ta mašina, ovo je za čišćenje sirka. Ta skida semena i onda preko mašine ide ovaj sirak. I onda kad izađe, onda već čist sirak, samo vežu ljudi i gotove. To je za prodaju već. A kada se posao privede kraju, za ove proizvođače najbitnije je da imaju kome da prodaju svoju robu. Stoga nas je interesovalo ima li potražnje za ovom sirovinom. Ne, mnogo, ali ima. Ima. I sad, ja mislim da možemo da budemo zadovoljni sa ovim cenom. Sad ima jedna otkupna firma, možemo da kažemo da Šuranji Kop. I oni sad, ja mislim da izvezu i u Tursku i u Rbacku i šta ja znam. Zavisi gde ima potražnja u stvari. Pored dela sirka koji se koristi u proizvodnji metli, postoji još jedan deo biljke koji je pronašao svoju primenu, ali u stočarstvu. Kad odvajamo seme, onda preko kombajne očistimo i dajemo za stoku. Može da se kaže da ima potražnja, jer ima ko još bavi sa bikovima, šta ja znam, i za ovim ovcama, to je najbolje za njih. Međutim, s obzirom da su u prošlosti dešavalo da roba i po dve godine nakon žetve stoji i čeka kupce, oni koji su se tada opekli više nisu želili da rizikuju. Na sreću, danas je situacija malo bolja, ali dok ne bude bilo ugovorene proizvodnje, naš sagovornik sumnje da će neki novi ratari uploviti u ovu i tekako tešku i pre svega neizvesnu poslovnu avanturu.